Čujemo se, Ana, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Vidite u kadru Pirotsku tvrđavu. Mi smo u podnožju Momčilovog grada. Iza nas je kanal reke Bistrice i kao što si rekla, moj sagovornik ovog jutra je koordinator gradskog štaba za vanredne situacije Sreten Savov. Nastavlja se uređenje kanala i vodotokova u gradu. Gospodine Savov, ono što prvo sledi upravo jeste uređenje kanala reke Bistrice i to je upravo ovaj potez od ovog mostića pa naviše. Konkretno, koji je to deo? Ovo je deo od 350 metara od ove lokacije gde se sada nalazimo do uliva Rasničke reke u kanal Rogozo, odakle zapravo i počinje sa tokom reka Bistrica. To je, rekoh, 350 metara i jako je bitno u sklopu održavanja uvek planirati i reku Bistricu, jer čitav sliv reke Bistrice je najopasniji za ovaj deo grada Pirota. To znamo iz iskustva u više navrata da je zapravo to bilo najopasnije u prethodnom periodu. Pored ovog što je jako bitno, to je bitno i zbog estetike. Dakle, to se ulazi u Pirot i treba to urediti i očistiti. To spada u redovnog održavanja kanala, dakle preventivnog održavanja od poplava, a pored ovog kanala, odnosno reke, planira se potok izvor od kružnog puta u tom delu grada, znači izvorski potok do reke Nišave, kao i potok u poljoprivrednom zemljištu kod sela Gnjilan. To je prva faza i to su ti neke radovi prvi koji slede. Sa kakvim se eventualno problemima suočavate pri uređenju kanala? Rekli ste eto da je to pre svega neophodno zbog zaštite usled nekih nevremena, letnje kiše znaju da iznenade kao i sneg tokom zime, da. Na kakve probleme ste do sada nailazili? Pa uvek kod planiranja treba staviti prioritete, dakle sagledati situaciju, pratiti redovno stanje na terenu i na osnovu toga donositi odluke o tome koji će kanali i potoci po redosledu, po hitnosti i bitnosti biti prvi na listi. U ovoj prvoj fazi ćemo raditi upravo ove koje sam naveo, a treba uzeti obzir i imovinsko-pravne odnose. Negde gde nam je situacija potpuno čista, kad kažem čista, mislim da je imovinsko-pravno rešeno i da postoji javna površina, a ne privatna, da možemo mašinama da to očistimo, onda se to tako uređuje, ako ne, onda imamo druge postupke gde daju saglasnost vlasnici poljoprivrednih zemljišta na to da se može raditi u njihovoj neposrednoj okolini. I njima trebaju čisti kanali da ne bi plavilo njive, ali s druge strane moraju da daju saglasnost da mašine mogu da prolaze ovde, tako da ćemo u drugoj fazi imati više poljoprivrednog zemljišta, a manje ovog koji prolazi kroz urbanu sredinu. Dakle, u drugoj fazi uređenja, posle uređenja ovih vodotokova, možemo da očekujemo da se urede ta neka poljoprivredna zemljišta? Da, tako planiramo, ali opet kažem, zavisi od samih poljoprivrednika. Ako daju saglasnost, bit će, ako ne, imamo i neke druge rezervne varijante koje će biti uvrštene u drugoj fazi, gde imamo situaciju potpuno rešenu, tako da, evo, dajemo priliku nekim poljoprivrednicima, već smo dali za prikupljanje saglasnosti, to je potez Poljske Ržane, i ako tamo budemo dobili potpuno saglasnost svih, znači radimo tamo, gro novca će biti uloženo u tom delu, ako ne, onda ćemo raditi neke druge poteze gde imamo potpuno rešenu imovinsko-pravnu situaciju. Kada se očekuju radovi u toj drugoj fazi, s obzirom na to da prva faza počinje uskoro? Prva faza bi trebala sredinom narednog meseca, kada se završi postupak javne nabavke koji je u toku. Druga faza bi trebalo da se postupak pokrene, recimo, početkom narednog meseca, kada postupak ovog bude blizu kraja. Tako da, sredinom avgusta će biti rađeno prva faza koju sam rekao, a druga faza tokom septembra, jer treba uzeti u obzir da poljoprivrednici mogu prvo da uberu svoje plodove sa svog poljoprivrednog zemljišta, pa da nakon toga možemo da radimo kako oni ne bi imali velike štete. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam. Dakle, čuli ste, ovo je samo jedan od poteza koji će biti očišćen u okviru ovogodišnjeg redovnog održavanja kanala i vodotokova. I za kraj samo informacija da je iz gradskog budžeta ove godine za ove namene izdvojeno 5 miliona dinara. Studio.